Trebalo mi je malo vremena, ali sam ipak uspeo da shvatim da je Orokusaki u stvari sekač. Naravno, pre nego što sam to shvatio, morali smo da se borimo protiv grupe ninja stopala, što i nije bilo tako lako. Onda smo morali da se borimo i protiv Huna ponovno. Što definitivno nije bilo lako. Ali prava noćna mora nam tek predstoji. Sada se moramo suočiti sa sekačem. I nešto mi govori da to stvarno neće biti lako. Dosta smo se igrali. Nema više zezanja. Uspeo si da me vidiš ko sam u stvari i to će biti poslednja stvar koju ćeš ikada videti. Spremi se da se suočiš sa svojom sudbinom i to zlom sudbinom. Pa, to je tvoj prijatelj, Leo. I zaista ima izuzetan styling, mislim, zaista lep outfit. Da, ali nešto mi govori da se tako udesio za neku posebnu priliku. Momci, mislim da će ovo biti bitka našeg života. Ninja stopala u napad. Uništite ih. Pametnjakoviću. Zar nije to tvoj posao, Raf? Leo, nizak most! Sinovi moji, jako dugo sam razmišljao o sekaču i... Nisu ovde? Ha, zar ne mogu da imam par minuta za razmišljanje, a da mi ova deca ne zbrišu? Koja je jedina stvar koju nisam želeo da urade? Da se sretnu sa sekačem. I siguran sam da su upravo to uradili. Nađe moje sinove. Lepo sletanje. Ne zovu mene vazdušni Michael bez razloga. Tada ću prvog da sredim. Nigde da te povedem, majki. Pokušavao sam da se pomerim, ali je građevina jednostavno iskočila i pala na mene. Ajde da te izvučem odatle. Mislim da sam iščašio nogu. Ajde, pomoći ću ti. Čoveče.
da ono što vidim nije istina. Voleo bih da mogu, majki. Voleo bih da mogu. Pronađite te kornjače. Ne mogu biti daleko. Ne dozvolite im da pobegnu. Ah, ninja stopala nestali. Izvestite me kad ih pronađete. Želim da ih lično dokrajčim. Moram pronaći Rafa, Dona i Majkija. Moramo se pregrupisati. Ali neću biti mnogo od koristi moje braće ako ti tipovi mene nađu prvo. Čoveče, ako me ti stopala glupanine dokrajče, dokrajči će me smrad ovog smeća. Ja. O, Don, moramo da se vratimo. Znam, ali nisi u stanju da se boriš, majki. Ajde da ti umotam nogu i onda ćemo da potražimo ostale. Ajde da se odmorimo, samo na sekundu. Sekač! I njegovi mali prijatelji, pogledaj! Noga me ubija. Bolje da me ostaviš ovde, samo te usporavam. Jezik za zube, majki. U pitanju je samo iščašenje noge, samo moramo da je fiksiramo kako treba. Dok ti to radiš, ja ću da sredim frizuricu. Lepo. Jedna od njih je uzela tvoju četku za kupanje. Pogledaj, mama, vidiš? Ali, mama, upravo su bili ovdje, kunem se. Nešto ovdje blizini zaista smrdi. Ne gledaj u mene. A ne mirišem baš tako loše. Zar ne? Učitelju Splinter! Ostali, moramo se razdvojiti. Dođi, moramo ih naći. Stvarno mi je drago što vas vidim, momci. Vas dvojica se čujete na kilometar. Majke, jesi li dobro? Ne znam da li će uspeti. Raf, jesi li to ti? Svetlo. Svetlo je ugašeno. Smračilo se. Recite Rafu. Poručite Rafu. Ovdje sam, majke, odmah pored tebe. Poručite Rafu da je uvek bio jedna velika usijana glava. Ne mogu da verujem da si se primio na ovo. Svetla se gase. Gasiću ti ja svetla, ali stvarno, pametnjakoviću. Rafael, Michelangelo, smirite se. Ako mi možemo da vas čujemo, onda mogu i ninja stopala. Moramo da se krećemo brže. Uvek možemo da ostavimo majke. Ej! Nisam poneo daljinski za ninja oklopno vozilo, inače bih... Izvoli. Perfektno, sensei! Izgleda kao... Da smo opkoljeni.
cilinder, upotrebite daljinski upravljač i dovedite vozilo. Donatello, drži, ja ću se boriti. Ti ćeš da voziš. Aktiviram daljinski upravljač. Učitelju Splinter, isprašio si ih. Okej, ovo je nešto novo. Ti si definitivno ninja, ali ti nisi jedan od njih. Ja sam jednostavno čuvar. I ne mogu vam reći ništa više od toga. U to mi je baš mnogo pomoglo. Žao mi je, ali ne mogu vam sada sve otkriti. Samo znajte da ste se upleli u mnogo veću bitku nego što možete da zamislite. Dovoljno sam toga čuo već od Oroku Sakija. Da, jedino to je bila istina od onoga što je Sekač rekao. Ali odbacujući Sekače i njegovo zlo, napravili ste jedan drugi savez. Uspori, voziš isuviše brzo. I to skretanje je bilo isuviše oštro. Učitelju Splinter, držite mi predavanja sa tog zadnjeg sedišta ceo dan. Ej, Leo, da li ti treba prevoz? Naravno. Momci, želim da vam predstavim misterioznog ninđu. Drago mi je što te vidim, Leo. Bili smo jako zabrinuti. Da, sin. Ali sada ste sigurni. Hej, zašto to? Zato što ste bili glupi. Nikada ne treba da se srećete sa Sekačem sami. On je isuviše moćan. Meni kažeš, zaradio sam modrice koje imaju svoje modrice. Jesi li video kako je Sekač išao pravo kroz onu vatru? Da, izgleda kao neki šredinator ili tako nešto. Uzrujali ste stršljenovo leglo. On se neće smiriti sve dok vas ne nađe. Šta da radimo, učitelju Splinter? Pustit ćemo ga da nas pronađe. Dugo već želim da osvetim svog učitelja Jošija. Sada je došlo vreme. Ali kako da ga pustimo da nas pronađe? Čekat ćemo smireno. Ne znam, učitelju Splinter. Čekanje i nije baš naša najjača strana. U pravu si. Smireno čekanje. Sviđa mi se smireno čekanje. Smireno čekanje je dobro. Shibanye.
Vruća stopala u napad. Zapamtite, sinovi moji, čak se i moćni hrast savija pred jakim olujnim vetrom. Budite pažljivi i nemojte biti isuviše sigurni u sebe. Zamahni levom nogom iz te pozicije. Ja, ja, ja. Sad mi još i držite predavanje, odatle učitelju stižem. Već jednom. Neću dozvoliti da se to ponovo desi. Nijedan čovek, pa ni nakaza ne može mene da pobedi. To ćemo još videti. Učitelju Splinter, jesi li dobro? Hajdemo, osvetili smo mog učitelja Jošija. Idemo kući. Potpuno se slažem sa tim. Da. Moram da priznam da mi ideja da idemo kući nikada nije bolje zvučala.